U četvrtom kolu Vojvođanske lige grupa Istok futboleri radničkog iz Bajmoka sastali su se sa ekipom Slobode iz Novi Kozaraca. Utakmica je počela minutom ćutanja kada je oko 200 gledalaca odalo poštu u legendarnom futboleru radničkog iz Bajmoka Josif Erkoviću zvanom Joce. Jedini pogodak na meču uviđen je u 85. minutu, a strelac je bio Kitanović koji je gostima donao vredna tri boda.